Ljudi moji, pogledajte šta je bre ovo. Kakva je ovo kiša što pada. Verujte mi da je ovo skoro čišćeno. Pogledajte. Ja ne znam. U svakom slučaju, vreme je za prolećno čišćenje terase i prozora. Hajde da se bacimo na posao. Kao prvo, potrebno je da dobro opajemo sve. Metlom. Ovo je nevjerovatno koliko prašine ima. Ajde u redu, inače i drvo ovdje pa dodatno se napraši i auto kad parkiram ispod bude katastrofa. Prvi trik je da u toplu vodu sipate malo ferija. Naravno, komarnik, ukoliko imate, isto tako. Prebršite i sa jedne i sa druge strane. Ovaj prozor je sad komarnicima, perim iznutra, jer mi je lakše nego da ih svaki čas stižem. Sad je potrebno samo ovim jednostavno ovako uraditi. Svaki put prebrišite. I ovo stvarno ide jako brzo i jednostavno. I ovo je najjeftinije moguće sredstvo za čišćenje koje sigurno imate kod kuće, a koje odlično radi posao. Umjesto ovoga možete krpama da čistite, brišete, ali zašto da se mučimo, ovo ne moramo. Sada prebrišamo stolariju, tačnije pelice. Treba će vam najobičnije ovo sredstvo za pranje prozora. Recimo pola bočice ili ovako da je istrošeno ili jednostavno odspite negde. I treba će vam alkohol. Ovo radim godinama. Uvek dodam alkohol u bilo koje sredstvo. Znači najjeftinije možete da kupite. Ako dodate alkohol, on će biti dobar. Zatvorite. Promućkate i ovo mi je sada jedno fenomenalno sredstvo za pranje prozora. Sad ću vam pokazati. Još jedan dobra stvar jeste da imate dobru krpu za brisanje ukoliko ne koristite ovu spravicu. Ovaj čistač. I ledinu ili recimo ovu od Greenway-a. Pogledajte, to su ove galatike krpe. U svakom slučaju može i mikrofiber. Samo onda morate malo više natrljati. Poprskate i onda krpom samo pređete i to je to. Ne ostaje u muzge zato što ima puno alkohola i sredstvo za pranje prozora će dati miris, ništa ne ostaje, ali bitno je, krpa uvijek mora biti suva, znači ako imate više prozora pripremite nekoliko krpa, jer će ona brzo da se namokne i sa mokrom krpom ne možete da brišete prozore, a da vam ne ostanu muzge. Evo, vrlo brzo i jednostavno.